jeste, moja Cilja. Da. To ti je život. Ode naša boca. Dobro, šta sad plačeš? Pa jeste, Cilja, jeste. Evo, ja sam i zapalila 2-3 sveće ovdje. Pa ne mogu ni u crkvu da odem od žuljeva. Ostalom, ti boca ste uvijek bile dobre drugarice. Meni ste zvali samo kao neki Andrag treba. Jeste, Cile, jeste, ti i tvoja divna boca. A što ti rećeš da dođeš, baš me zabole. Ima od muke da crknem još jednom. Ma jebite se i ti, boca. Babetina jedna. Zdravo, Milka. Šta je bilo, devojka? Sin me udario. Ali ja sam njemu odmah vratila. Kad sam ga pukla ovako čekić pesnicom u glavu, kad je pao ko džak, ko pokošen, ej. A ja budala njemu kupujem. Od malena sam mu kupovala one kasete Ninja Kornjača, razumeš? Zato je i tako i agresivan, znaš. Da Bog da mu se ruka osušila, pičkali mu materina. Znaš ko je umro? To je sve zbog ove njegove kučke, znaš. Zbog one njene dole, ko da je od zlata, znaš. I ona me napala kučka njega da odbrani, ali ja, kad sam je pukla ovako Maja Geri, razumeš, kad je zveknula glavom u kaljavu peć, 2 mi je kala izbila, razumeš, sad moram da zovem majstora da dođe sa srebrnom vodom da mi to zalepi. Znaš ko je umro? Idem u Mirjevo. Rekla mi jedna žena da tamo ima jedna strašna vračara. Ta kad joj zavrača, ima sva kosa s glave da joj otpadne, neće nijedna cela dlaka da joj ostane, vidjet ćeš. Znaš ko je umro? Ko je umro, pa ko je umro? Sam ja umrla. Boca. Cicina i moja drugarica. Koja Cica? Pa to samo tvoje debelo u dupe misliš. Ceo svijet možda pocrkati da je primetiš. Dobro, vređe. Sini malo šute, ona odmah kuka. Vređe, ajde, vređe. Ej, boco, moja boca. Evo, zapalila sam 2-3 sveće. Ni u crkvu ne mogu da odem. Ženo Božija, što pališ sveće u dnevnoj sobi, hoćeš da ti zahvati jamboliju, sve da eksplodira. Jel ti lepo kažem da ne mogu u crkvu da odem u žuljeva, ne mogu li samo poslugu da odem? Piješ reglan? Ne. Devojko, reglan ne ide s baralginom. Vidi, ajde šta pričaš. Kad se on odlično slaže sa baralginom, ali ne ide sa nifelatom. To mi je doktorka rekla. Ja sam pila s nifelatom, dovicinom. To sa dovicinom ne da se ne slaže, nego nikakve veze nema s mozgom. Ti si to pila sa fenozinom. Kad sam pila fenozin? Nikad nisam pila fenozin. Pila si. Nisam pila fenozin. Jesi pila fenozin? Nisam pila. Pa kad si imala? Kad si išla kod urologa? Kad sam išla kod urologa? A išla si kod urologa? Nikad nisam pila fenozin. Nikad nisam pila fenozin. Jao, Dara, što mi je dala Dara, pokojna Dara, šta me gledaš tako? Šta, pokojna Dara je umrla? Sahranili smo je na Lešću, što je bila lepa sahrana. Na Lešću, pa i boce na Lešću. Što je svet mali. Koja boca? Dara, pokojna, mi je dala strašan jedan lek iz Austrije. Njoj je mnogo pomogao, znaš. Ne smijem ja to, pila sam špricer. Ne, ali to baš ide sa špricerom, znaš. Pa dobro, ajde daj jedan da te ne uvredim, ajde baš. Ajde, da te ne uvredim. Ajde. Cico. Boco. Jesam ti rekla da mu udario sin? Glumac! Ja! Vi ste moj omiljeni glumac. Ne mogu da verujem. Ne mogu da dobijem auto, molim vas. Molim vas, evo može ovdje. Tu, molim vas. Bože, vi ste moj omiljeni glumac, ne mogu da verujem. Možemo da se slikamo? Molim vas da se slikamo. Pa žurim, stvarno... Molim vas, evo ovaj dečko, molim vas.
Možete molim me da me slikate, evo samo Može. slikam, evo Može. ovdje, slikate nas. Ćemo se slikati. Može i ovim mobilnim, ali mnogo bi bolje bilo da imamo pravi profesionalni fotoaparat zbog samog kvaliteta fotografije. Ali dobro, može i ovako, nego... Stisni to dugme samo i... Hoćete da napravimo jednu kompoziciju. Da vi stanete ovdje, pored ovog kamena ovdje, ovaj kamen tu kao pobjeda. Mislim, možemo i ovako da se slikamo, ali grota bi bilo zato što možemo da napravimo pravu jednu sliku, onako da bude fantastična baš. Ajde samo stanite tu, sad ćemo da napravimo jednu pravu kompoziciju, ovako, tako. Vidi ga kako pozira glumac, vidi ga. Ajde malo, ajde se nasmej malo. Malo, ajde si glumac, nisi glumac, šta sad, vidi ga. Malo bolje, čekaj, da ću ovdje ti. Samo staviš ovdje ovako. Ovdje, ovako malo ruku, tako kao si. On je osvojio to. Tako ćemo napraviti. Odlično. Meni je profesor govorio da je mnogo bolje da sam ja otišao da se bavim pravim slikarstvom nego ovakvom fotografijom. Jer je pravo slikarstvo da dozvoljava tu pravu apstrakciju koja je u suštini ljudskog bića. Glumec, to sve uobraženo. Vidiš, ja sam uvijek više volao Batu Stojković, ispao ti je telefon. Mnogo ti je bolje da uzimaš fotoaparat pravi, profesionalni. Prvo, ne puca tako lako. Uzmi bolji ovaj fotoaparat ako sretneš svog glumca. Nemoj da me udaraš tako jako. Dragi Srbi, moj brat Ćirilo i ja došli smo iz Grčke da vam predstavimo najnovije pismo. To nije bilo kakva azbuka, to je najbolja azbuka na svetu. Jednom rečju, predstavljam vam Metodicu. Brat Metodije se zabunio. Predstavljam vam ćirilicu. Lepo smo se dogovorili da bude Metodica. Ne znam o čemu pričaš, Metodija, te je od uvek bila ćirilica. A da bude ćirilica i Metodica. Prestani da pričaš gluposti. Dosta vas dvojica. Nemam ja ovdje ceo dan za gubljenje. A ovi Grci stalno prave neke probleme. Od Tojić nam doneli pravoslavlje, sad ovu Metodicu. Ćirilicu dobra žena. Ne znam, ja žurim. Ja moram da idem kući. Da jedem nožem i viljuškom. Dok ovaj ostatak takozvane civilizovane Evrope, on je ždero u rukama, ja. Aj, preste na stvar, aj. Dakle, predstavljam vam prvo slovo ćirilice. Metodice. Az! Ljudi! Ušla Vladimilova vojska! Nema više škole! Ima škole! Čekaj, ljudi! Vaša Metodica će morati da sačekaju. To nije Metodica kravetino, jedna nego ćirilica! Lepo sam ti rekao da će se Srbima da bude ovako. Ma ja ću njih opismeniti, pa taman crko ovde sad! Je ono kao namontirana, znači, pola. Kad on, znači, tamo vamo drži prži. Ja kao ono. I on meni kao kucao, maco. Ja njemu kao fazonu, on, fu, idemo, radimo, idemo. Ja kao, a? Kad on meni, ono kao, o! Ja kao! Ono, on kao frka, rekao nije. On kao, hoćeš, rekao neću. On kao, ajde, rekao no. On meni kao malo, ja njeg rekao, a? A on kao... Jebote, kad nisam mogla da verujem, je. I tako ti kažem. Ćao, bitango jedna, probi sve tu, neradniče jedan. Dobro, gde si ti do sad? Koliko treba da te čekam tu da dovučeš tu, taj kamenčić, razumeš? O, veliki Michelangelo, podmorite malo, radite mnogo. Ti si da mi kažeš da se odmaram. Lenčugo jedna, niću te puknem s ovim. Odaprijet ćeš tako. Ko će da
Ja sam besmrtan, nemoj te puknem sad s ovim čekićem pa će da vidiš. Idi donesi mi onaj štemajs tamo. Bitango, lenje jedna. Čula sam za neke nepromišljene izjave. Ko si ti? Pa zar nije očigledno? Smrt. Ja danas nemam vremena za umiranje. Imam posla preko glave. Dođi sutra, znaš. A nisam ni došla po tebe, nego po tvog šegrta. Potpuno si ga urnicao. Ma nemoj. Pa što mene onda gnjaviš? Idi kod njega tamo, eno ti, on ti u drugoj sobi. No. A šta praviš to? Oslobođenog roba. Čovjek je zarobljen u kamenu i on se bori da strgne sa sebe te okove i da postane slobodan. Pare sam uzeo napred. Nije lošo, ako masna svotica, znaš. Ali kako to čovjek može da bude zarobljen u kamenu? To se meni ne sviđa. To je metafora. A šta ti je to metafora? To je kad jedno misliš, a drugo pokazuješ. A laž! To razumem. Ti si moron. Ja moron? Kamen! To je suština. Razumeš? Esencija. A čovjek je forma. I on se bori da oblikuje sebe u taj kamen i da se tako priključi večnosti, razumeš? Da postane besmrtan, da pobedi smrt. Ništa ne razumem. Ma možda me pljuneš pod prozor, moja dela će nadživjeti večnost. Ali ti nećeš nadživjeti ni sutrašnji dan. Ma nemoj. Sve ću ja vas iz avangarde pokupiti još pre 30. Čim neko postane napredan, ja pustim plućnu bolest. I ti nećeš završiti tog tvog roba. Baš hoću. Baš nećeš. Hoću! Nećeš. Ne. Vidiš? Nećeš ga, majci. Baš ću da ga... I tako je smrt imala sreću da ju se ispuni san svakog kritičara. Da bude u pravu. Da? Dobar dan. Ja sam učiteljica vašeg Miće. Da? Da? Dobar dan. Vidite, ja sam željela da porazgovaramo malo o Mići, ako imate malo vremena. Baš se raduje. Da. Pa vidite... Izvinite. Ajde malo tiše tamo. Tiše. Samo trenutak. Da, nema problema. Da? Da. Vidite, ja sam u stvari htjela da kažem da je Mić ovako jednom malo možda agresivnije. Ko? Mić! Mić! Zadavit ću ga! Zadavit ću! Ne, nije on toliko agresivan, nije toliko, ne. Nije agresivan. Moj Mića nije agresivan. Stvarno ću da ga zadavim. Jeste, pa jeste agresivan, samo možda kako da... Nije dovoljno agresivan, to sam... Pa smirite se, molim vas. Smirite se. Miran sam. Da. To je sve zbog one njegove majke. Ti. Zato što sam ja mekan. Bebo! Nije ti ostavila juče, a? Zadavit ću te, majko ti jebem!
Pa nemojte da ga bijete, molim vas. Jao, pa Mića je stvarno Mića je jedno dobro dete, stvarno. Sam pogrešila stan. Vi ste Mićin tata. Joj, ja tražim malo Peru, znate Peru? A ja sam ovih dana nešto se potpuno zbunila. Mića je super je Mića, puno pozdravite Miću. Puno ga pozdravite. Doviđenja. Ja, ne, gore je krov, a ulaz nam je dole. Da, onda da morate da... Doviđenja. Oj, Bože, ko nam decu vaspitava? Aj! Marko, sinko, ti danas puniš 7 godini. Sad će tebe tvoj učitelj da nauči jedno veliko, staro grečesko mudrost. Caruje, snaga klade valja. Ja hoću da valjam klade kad porastem. Ondro, kefalos jedno kraljevsko, srpsko. Ti si kralju, ti ne možeš da valjaš kladi. A pa, meni je lakše da valjam klade. Ajde. Duvaj svecica, duvaj. Ne, svecica duvaj, svecica na to. Duvaj svecica, ajde, duvaj. A što? Zato što ja tako kažem, duvaj, Meni je to glupo. Da idiš, dođe volon. Sad će da dođe tvoj otac, pa ću sve da mu kažem kako nećeš da učiš. Pa će da dobiješ jedno veliko kraljevsko šamarčina. O, kralju, ovaj ovdje neće ništa da uči. Juri se so svila po gora. Samo hoće da valja kladi. Gdje si, sine? Gdje tata da te pomazi? Aj, sine. Ide tata bez ruku, a? Evo, kupio ti tata buzdovan zvečka. Ne u telo da ga biješ, gdje ga povrediš, u glavu ga tuci. Mali je mnogo slatku. Jeste. Sad će tata da ide na Maricu, da ti navatam neke Turke, znaš, da ti donesem da se igraš. Ali ne smeš odmah da ih razmontiraš, moraš da ih paziš. Pa neću, nisam ja teo ni prošli put da ih razmontiram, nego da vidim kako rade. Mnogo si gledao kako rade, pa si ih potrošio na brzinu, znaš, moraš malo da štediš, da čuvaš. Veličanstvo, vi ćete da pokvarite Marku. On se juri samo so svila po gora, on je mladu za to. Lako bre, kad voli dete. Ori drumovi. Lako nek ore. A što pije? Lako bre, nek pije. Ja ima veze, ali i šarcu da daješ pola, daš. Jer ne smeš životinju da mučiš. Ljudi možda mučiš, a životinju nemoj, ona će ti treba. Ja, lepo, moj dje, što ti masna kosa. Mora si ide da se kupaš, imaš već 7 godina, nemoj da ga udaraš u telo, daš, glavu ga udaraš. Ja moram da idem sad hitno, žurim se, znaš, nemam vremena. O, Andro, kjepalas, jedno kraljevsko srpsko. I od tebe će da budi kralj. O, ja sam učio sve. Filozofija, teologija, sve znamo o svemu. A zašto? A vidi ovog, ne znaš da pišiš, ne znaš da čitiš. Pa šta ćeš ti da budiš kad porastiš? Ja ću da budem srpski heroj. Pa kako to može da budi uzor za srpski narod? Kako može da budi? Snaga kladi valja, caruje. Mi Srbi više volimo da valjamo klade. Meni je ovo dosadno. Idem da lovim lov. Neka Bog da bude uvek ovako. Da uvek Srbi imaju ovako kralju. Da piju, da se biju, da se kocku.
da juru žena. A narod ne kvalja kladu. Dobar je učitelj. Samo je malo glup. Preko dana on je običan čovek, jedan od miliona. Ali kada padne noć, on se priprema, pomno pred ogledalom proverava sve detalje i postaje znatiželjni intelektualac. Koji su uzroci i povodi Prvog svjetskog rata? Šta je za vas kategorički imperativ? Kako smanjiti spoljnotrgovinski deficit? Šta je za vas postmoderna? Šta je eugenika? Šta je kloniranje? Ima li hrišćanstva bez Boga? I onda me je pitao da li se ne znam piše zajedno ili odvojeno. Ne znam. I onda sam se onesvestila. Jesi li čula za druga Belog? Šta? Pa strašno. Ne znam na šta misliš. A na ono. A šta ti o tome misliš? Šta ja imam da mislim? Ti misliš da u stvari nema šta da se misli? Ne. Da. Da ili ne? Zavisi. Od koga? Od ovih ili od onih tamo? Kojih sad drugih? Pa mi. Koji sad mi? Ne znaš ko smo mi, možda naši. A, možda naši. A ko su naši? Meni su rekli... Ko ti je rekao? Od koga primaš direktive? Ja... Ko te plaće? Šta si im rekao? Ništa im nisam rekao. Ni za ono? O ne, ono pogotovo. Ono drugo. Za to sam im rekao. Oni? Oni samo zinuli. Čekaj, molim te, o čemu mi uopšte pričamo ovde? Ne znam. Ne znam ni ja. Samo znam da si gadno zabrljao, druže plavi. To da znaš. A no, vidim i sam. Jeste tačno. Oni su mene optužili za seksualno zlostavljanje. Tačno je to, pa to vam je život, molim vas. Izvinite, molim vas, samo moram da popijem malo čašu vode pre nego što se toliko se uznemirim. Znate šta, u životu vam je tako da prostite uvek nekad morate da budete gore, a nekad morate da budete dole. Sad šta se dešava? Oni mene uvek naprave neku zvrčku. Znate šta, ja iz toga izvučem uvek neku pouku. Iz toga izađem čvršća, molim vas. Znate šta oni meni rade? Oni meni uvek sleđa, ali ja se uvek dignem. More, znate šta, nema sa mnom labavo. Nikako ne može sa mnom labavo. Mene uopšte ne zanima da li on prav ili da li on, ne daj Bože, kriv. Samo mi je važno da je on dobar. Samo mi je važno da je dobar. Jo, Bože, jo. Ja sam gotova. Gotova sam, čoveče. Hoću li ga dobiti? Samo mi kažite, hoću li da ga dobijem jednom? Moram da ga dobijem, čoveče. Hoću li da, mislim, njega, posao. Jao, samo mi je važno da ga dobijem. Hoću li ga dobiti? Jao.